Zašto Ruskinje I Ukrajinke? Zato što to je nešto novo. Mi uvek imamo nešto, neki čili kod nas. Ono što sam rekla, imamo nešto ludo I onda to znači da nikad neće biti dosadno s nama. Ruske I ukrajinske neveste već godinama važe za najpopularnije snajke, što I pokazuju podaci Republičkog zavoda za statistiku Srbije. Ako mi napravimo tu neku paralelu između srpskih mladoženja I ruskih I ukrajinskih nevesti, nekako čini nam se da smo sa njima bliži. Slovenski smo narodi, pravoslavni I nekako čini nam se kao da imamo neko slično istorijsko nasleđe. Ako ništa drugo, bar nemamo nekih konflikta, pa možemo da kažemo da smo kroz istoriju neki prijateljski narodi. Veoma cenimo porodicu. Znači, kako Srpkinje, tako I Ukrajinke I Ruskinje, veoma cenimo porodicu. Bukvalno to je naš život. Međutim, da bi se oženili njima, srpske mladoženje moraju dosta I da se potrude, da ih pronađu. Neko to uspe preko prijatelja ili posla, neko preko interneta, a neko se odluči iz usluge Agencije za bračno posredovanje. Iako se moglo očekivati da će rat u Ukrajini povećati broj sklopljenih brakova, jer je veliki broj ukrajinskog I ruskog stanovništva naselio Srbiju, ipak njihov dolazak nije uticao na tržište snajki. Žene koje se ovde trenutno nalaze iz Rusije I iz Ukrajine, koje su došle zbog rata I prisilno morale da napuste svoje zemlje, njihov glavni cilj nije brak. Možda će se desiti, ali u svakom slučaju oni beže zato što moraju, od rata, od katastrofe, spasavajući goli život. Например, zbog tog rata došli ovde Ruskinje, Ukrajinkinje, ali oni došli ovde I mučni, razumijete? Oni došli ovde sa parama, nije oni izbjeglice, oni ovde kupuju I većinom ovde došli ljudi porodične, znači sa porodicama. A ako žena slučajno nije udata, ona ima drugačije zahtjeve, razumijete? Nisam primetila da postoji neka najezda ili neka želja samoinicijativna Rusa koji dolaze ovde, da je to nešto povećano. Nismo preduzimali neke posebne korake u smislu da smo pitali partnere ima li ih ili hoće li ili podstičete ih da radimo sada intenzivnije na temu njihovih dolazaka I ženidba ovde. To su prvenstveno mladi ljudi, mladi bračni parovi, tako da moguće da se desi nešto bez agencije, već onako što mi kažemo prirodno, vođeno emocijama, onako baš kao što treba. Katerinin život značajno se promenio 2014. godine kada je zbog masovnih demonstracija u Ukrajini Odesu zamenila Beogradom. Ovde je upisala fakultet I upoznala bivšeg muža. Tada je 2014. godine počeo Majdan. Možda znate da u Kijevu bio ta situacija I otac je saznao to I kao dobro, nemaš 18 godina, ja odlučujem umesto tebe, onda mi idemo negde u Evropu da studiraš. Mi smo se upoznali bukvalno preko jedne od tih agencija, ali to savremena agencija se zove Tinder. Bukvalno mene zaprosio za mesec dana, od kad smo bili zajedno, ja sam rekla ne, ali nakon 3 meseca kao dobro, zašto da ne? Aplikacije su zašto da ne, treba I to probati, treba probati Facebook, treba probati Instagram, treba biti pažljiv, to da. Zašto? Zato što se tu uglavnom postoje neki trend da se ljudi predstavljaju onako, kako već, da kažem, jednostavno nije u skladu sa njihovim opisom. Možda, ne znam šta sad da kažem, greška ili nije, to bilo veoma dobro iskustvo za mene. Bukvalno mogu da kažem, da poredim, znači, muškarci koji traže žene posle 50-te, oni traže agencije koje bukvalno mogu da dođu na licu mesta I kao na papiru vidi celu biografiju ili rezime, a mladi ljudi do 20-te godine to je Badoo, Tinder I ono sve. Međutim, proces traženja partnera preko agencije nije ni malo lak I zahteva dosta truda I odricanja. Obično muškarci komuniciraju sa ženama mjesec pa 2 plafon. Ako bi on dugovlačil godinu dana, znači doviđenja, nema ništa od toga. Znači bukvalno mjesec, 2 I na toj komunikaciji mi tamo odlučimo dalje za susret. Обично дівчатки долазять до нас у Сербію, uzmem avionsku kartu online, muškarac ne šalje nikakve pare ženi, to ni slučajno. Znači sve uzmemo online, šaljemo njoj avionsku kartu i ona dolazi. Muškarac nju sačeka na aerodromu, ona ne dolazi kod mene, ona dolazi kod muškarca sa kojim komunicirala pre. Iz Agencije za bračno posredovanje poručuju da klijenti koji se odluče za upoznavanje sa Ruskinjama i Ukrajinkama u 99% slučajeva budu zadovoljni i da se njihovo povezivanje završi stabilnim i uspešnim brakom, što nije slučaj s upoznavanjem preko interneta. Ona tamo ostavlja sve. Ostavlja posao. To su uglavnom zapošljene, obrazovane, visoko obrazovane žene, devojke. Ostavlja posao. Kod njih nema, recimo, ja nisam naišla, verujte mi, to je možda malo čudno našim ljudima. Oni svi rade, šta god i kako god, ali oni rade. Znam da ovdje u Srbiji kao sa 25 još mogu da studiraju, ali u Ukrajini kad imaš već, ne znam, 23 godine moraš da imaš diplomu, moraš da ideš na posao, zato što kratak je život, moraš sve da postigneš, zato što mi smo jako ambiciozni. A ovdje sve polako je opušteno. Obično djevojka kad dolazi, tamo svi srećni, svi nju tako okruža, tamo i roditelji, i muškarac, društvo. I u principu djevojke vraćaju se oduševljene. I većinom poslije udaju se. Čim ulaziš u tu porodicu, onda odmah ulaziš i u kumove, i u drugare te porodice, i onda oni bukvalno stvaraju taj ambijent da bi oni se osjećali dobro. Njihov brak ima jednu dodatnu prepreku koja nije naravno nesavladiva, a to je da dve kulture sada treba da se spoje u jednu, odnosno da nađu način da prevaziđu te razlike u kulturi, jer dolaze ipak iz dve različite države. U Ukrajini kod nas brak to znači kao od dve različite tačke se našla treća tačka i znači sad postoje tri porodice. Porodica tvoja, porodica tvog muža i tvoja porodica ti i muž. A ovdje, koliko sam skapirala, da iz jedne porodice žena prelazi u drugu. I naše djevojke nije navikli da bi, ne znam, ne mogu dvije žene na jednoj kuhinji, razumijete? I pogotovo kad majka, svekrof, kad ona tamo naređuje nešto, ne treba da staviš tu, ne treba da radiš to. Znači, naše djevojke, oni samostalne, oni volja da ona stvori svoju porodicu, da napravi svoj mir. Dosta često se dešava da svi živi u jednoj kući, ali na različitim stanovima, različitim spratovima, znači svejedno su uvek zajedno. To s neke strane meni bilo prijatno, zato što uvek imaš podršku, uvek razmišljaš kao ako nešto se desi, oni su blizu. S druge strane nema privatnosti. I isto to meni malo smetalo, zato što kad nema privatnosti, onda i nema mogućnosti da stvoriš nešto svoje. I sad što se tiče Ruskinja, ono što sam ja primetila u radu sa njima, da je to bazirano na temelju vaspitanja. Dakle, njihova baka, njihova majka, primjeri, želja da muškarac i porodica bude oslonac u životu jedne žene, odnosno Ruskinje, u ovom slučaju pričamo. Sve veća popularnost Ruskinja i Ukrajinki, kada je reč o bračnom posredovanju, prouzrokovala je smanjenu tražnju za nevestama iz Albanije. Postoji razlika koju bi mogli da uočimo između žena koje dolaze iz Rusije i Ukrajine i koje dolaze iz Albanije. Pretpostavljam da ove žene iz Rusije i Ukrajine imaju veću slobodu da biraju, dok su ovo, rekao bih, malo i možda i ugovoreni brakovi, jer ovo je malo drugačija kultura iz Albanije. Neko hoće Albanke, neko hoće Ruskinje, znači to je sve individualna stvar. Činjenica što recimo sa Ruskinjama ili Ukrajinkama je jednostavnija procedura. Albankama se žene muškarci više iz seoskih sredina. Jedan naš intelektualac koji je obrazovan ili srednjeg obrazovanja, ali prosto živi u urbanoj sredini, a tako nisam primetila da se oni interesuju za ženidbe sa Albanka. Zbog rata u Ukrajini neki članovi Katerinine porodice su ostali tamo. Ja sam postala ona tetka iza granice ko dolazi jednom godišnje sa nekim poklonima i kao malo kaže kao evo svaka čast daje neki poklon i ponovo ode na pola godine. Kod nas postoji neka izreka kao Srbija mozga. Znači, ako si došao u Srbiju i nisi planirao da ostaneš duže vremena, ostaćeš. Moj otac još uvijek je tamo. I bukvalno svaki put kad on je online, onda osjećam neko olakšavanje i sreću što sve je u redu. Jer ne znam šta se dešava s njim. Da li je živ, da li je zdrav. Ali bukvalno ljudi trenutno tamo žive u razumevanju da to je bukvalno lotereja. Čekamo septembar da on napuni 60 godina pa može da pređe granicu da dođe ovde. Jer da, mobilisanje je od 18. do 60. godine. Bukvalno čekamo 60. godinu njegovu. Privet! Deo Одессы и Черноморье. Как у тебя? Работой пытаешься заниматься? Да, что-то погода не очень. Дожди у нас, сейчас прохладно, так 10 градусов где-то. А что там, как у тебя работа, как твои букеты? У меня, кстати, недавно снимали репортаж, да, я же тебе скидывала, что у меня букеты делала. Все, хорошего дня тебе. Олако. Ovako samo uvek se smijemo, a nakon toga je malo teže. Kao mogući razlozi zbog kojih se ljudi opredeljuju za usluge agencije navodi se želja za uspostavljanjem porodice i potomstva, dok sa druge strane postoji strah da će im život proći u samoći. U Srbiji uglavnom su to ljudi sa sela. Verovatno već onako možda zagazili već u kasne 40. ili rane 50. koji su, da kažem, iscrpili sve mogućnosti. Puno muškarca koji je imućni, ali komu to sve ostaviš poslije? Treba da imaš porodicu, to je broj jedan, porodica, deca. Čitava sela i zaseoci gde jako puno ima neoženjenih muškaraca koji su, recimo, nisu socijalno ugroženi, imaju zemlju, imaju dobru kuću, znači jedne dobre uslove za jedan dobar život, ali upravo što nedostaje je to ženska osoba. Ako prepustimo sve, kažem, sudbini, po znacima navoda, što ljudi često se uljuljkuju i tako razmišljaju, onda desit će se ili se neće desiti. Ali ako čovjek nešto preduzima, ona su naravno mnogo, mnogo veće šanse da se tako nešto i dogodi. Nije bitno kako se upoznajete. Bitno je da upoznate pravu osobu. A sve ostalo je priča.